Pa ne možemo mi očekivati da će ta vakcina biti doneta. Ja mislim da će vrlo brzo cela ova vest oko te vakcine biti javno diskreditovana, vidjet će se određeni propusti ili će se pojaviti neki drugi proizvođač, tako da moramo izbeći to fatalističko verovanje da nama Srbima samo Rusi mogu pomoći. Mi smo već stradali dosta zbog takvih pogrešnih uverenja, zbog nesagledavanja činjenica, konteksta geopolitičkih i svega ostalog, pa tako sad trebamo isto da imamo jednu rezervu oko ove vakcine. Ono što je definitivno prisutno jeste da Rusija na sve načine pokušava da kosovske pregovore veže za Krim i da veže za Severni tok 2, i to je upravo naša nevolja u ovom trenutku, gde oni se predstavljaju kao jako važan i bitan faktor zbog tog veta koje je precenjeno i ništa ne vredi jer su pregovori apsolutno u Evropskoj uniji u ovom trenutku i mi imamo šta da izgubimo, imamo da izgubimo budućnost, imamo da izgubimo strane direkte investicije, imamo da izgubimo mir, a mir nema cenu jer nije bilo lako sačuvati multietički sklad svo ovo vreme. Tako da ja očekujem da će Rusija opet pokušati da aktualizuje priču o tome da se pregovori moraju odlučivati u odnosu na rezoluciju 1244, što je jedna podmetačina, jer se 1244 poziva na završni akt iz Helsinki, a poziva se na završni dokument iz Rambujea, i što je najgore od svega, poziva se na glavu 7 povelje Ujedinjenih nacija, i za takvu eto nakaranu rezoluciju i ta Ruska federacija glasala. Tako da ja mislim da će se nastaviti ruski pritisak na Srbiju koliko god se može podriti naš put ka Evropskoj uniji.